Pozdrav ekipa, moje ime je Miloš Prelević, ja živim i putujem u kamperu koji zovem Kombina. Danas ćemo da pričamo o nekim mitovima, istinama o životu u kamperu. Da li je sve tako idealno kao što se vidi na društvenim mrežama? Naravno da nije. Uvijek na društvenim mrežama vidimo kako je sve to prelepo, kako se budite svaki put uz more, kako jedete neke gurmanske obroke svaki dan. Da li je to baš sve istina? Pa, često i nije. Hajde da krenemo onda od prve stvari. Parkiranje svuda. Najčešće ono kažu kao kada si umoran, kada voziš kamper, bukvalno staneš, parkiraš gdje hoćeš, legneš i spavaš. Relativno istina, bukvalno sve to zavisi od države do države. Neki objekti ne dozvoljavaju da se preko noći spava na tim parkingzima, neke plaže ne dozvoljavaju da se na njima nalaze kamperi, neke države su baš striktne što se tiče kampera i dobijat ćete jako velike kazne ukoliko niste u kampu. Tako da to je jednostavno onako malo delimično istina da možete baš da parkirate svuda. Druga stvar, ono što najčešće viđamo jeste perfektno vreme. Uvijek je to plaža, uvijek je sve idealno, ali retko ko pokaže taj moment da često bude i kiše. Mnogo puta me uhvatio led, pa se brinem šta će biti s panelima, šta će biti sa staklima, šta će biti sa kombinom uopšte. Tako da i vreme zna da bude veliki problem. Onda imamo treća stvar, jeste odlazak u WC. Ja mislim da ovo je jedan od najbolnijih stvari za ljude, jeste WC. Većina nas onako u Srbiji vozimo ovakve neke vrste kampera gdje smo morali da uštedimo na nekim stvarima. Dakle, nemamo WC, nemamo tuš unutra i takve stvari. Tako da odlazak u WC često zna biti nekad, ajde da kažem, problematičan. Ajde, okej, kad ste u prirodi. Kad ste u gradu, onda je već malo zezancija. Ali ja naravno retko sam u gradu, tako da me to baš i ne interesuje toliko. Uvijek se snađem na kraju krajeva. Četvrta stvar jeste uživanje. Četvrta stvar jeste uživanje u prirodi. Ukoliko niste baš onaj tip osobe koja može sve da podnese, često baš u toj prirodi će biti puno buba, komaraca, pauka i drugih životinja, zavisi u kakvoj prirodi se nalazite. Tako da i tu mnogo zavisi kako ćete i koliko da uživate vi kao osoba. To je sve onako ipak personalne preferencije i zavisi od osobe do osobe šta kome tu odgovara. Peta stvar jeste tuširanje. Isto je jedan veliki problem za mnoge. Kao što sam rekao za WC, tako i za tuš, sve više i više ljudi kada prave kampere trude se da stavljaju najčešće tuš napolju. Zašto? Razlog tome jeste što im bukvalno ne treba tuš unutra, jer najčešće kamper koriste samo leti. I onda se morate tuširati napolju. Naravno, kada ste na jednoj jako udaljenoj lokaciji, kada ste negdje na planini i ne želite da silazite odatle, uvijek morate da razmišljate da vam ostane dovoljno vode. Znači, ukoliko nemate neko jezero u okolini, onda morate malo da izbegavate tuš, da koristite bilo šta drugo, kako ne biste potrošili svu vodu i morali da idete dole po novu vodu. Tako da to je jedna od stvari koje morate razmišljati jeste štednja vode, odnosno najviše realno se tu troši na tuširanje. Ako vas je dvoje, troje, bukvalno 70 litara vode će vam otići ovako. Naredna stvar jesu ekstremne vrućine. Kao što sam rekao, ekstremne vrućine, evo ove godine je baš bilo toplo i ukoliko putujete i radite, to zna baš biti problematika. Ja sam ove godine se baš skuvao bio sam tada na Ohridskom jezeru i baš su tada bile te ekstremne vrućine krenule i sad ajde, imao sam posla, morao sam da završavam emisiju, tamo, vamo i stvarno je bilo jako teško, bilo je pretoplo, znači možete otvoriti vi sve, ako nema daška vetra, katastrofa.
7. stvar jeste, život u kombiju je jeftin, sve dok više nije. Tu generalno mislim da se ljudi dosta često opuste i ne razmišljaju više toliko o potrošnji goriva. Gorivo zna stvarno da bude skupo, pogotovo jel te kod nas, i vi ukoliko se opustite, a ova mašina, boga mi, zna lepo da troši, tako da kada se previše opustite, zna biti baš veliki trošak. Naravno, koliko pratite, koliko trošite goriva, koliko se vozite i planirate svoje putovanja, to se sve može svesti na neki minimum. Ali opet tu dolazimo do nekih popravki, do problema na putu. Kada imate problem na putu i ukoliko morate da ga ostavite kod mehaničara, šta to znači? Znači da više nemate kuću i znači da se morate snalaziti i onda pored popravke kombija morate i da plaćate neki smeštaj. Stavka broj 8. U kombiju imate sav komfor kao kod kuće. Nemate sav komfor kao kod kuće, ali imate sve što vam je potrebno. Zavisi jel te kakav kombi vi koristite kamper, da li koristite pravi kamper. Ukoliko imate pravi kamper, to vam dosta pomaže da se dosta lepše i opuštenije osjećate. Kao što vidite, ja ovdje baš nemam puno prostora za kretanje, ali mene to ne interesuje, meni je ovo sasvim dovoljno. 9. stvar jeste da je život u kombiju i putovanje u kombiju za svakoga. Nije za svakoga, ali svako to treba da proba jer nema pojma da li će mu se to svideti. 10. stvar je da je sve vreme avantura i sloboda. Ne, nije. Mnogo vremena ćete vi provesti tražeći mesto na kojem ćete spavate. Nekada ćete možda i zakasniti na tu neku lokaciju koju želite da posetite i morat ćete po noći da tražite. A evo recimo da je vreme ovako, da je loše vreme, da je sve ovako blatnjavo, možda negdje i zapadnete, bit će tu problema. To onda i zavisi kako se vi nosite sa problemima. Tako da nije uvek avantura i sloboda, nekad je muka i teško je. Sada za kraj idemo 2 stvari koje meni najteže padaju. Jeste pranje veša. Na putu mi je onako uvijek teško da perem veš, da tražim da mogu da operem, tako da to zna nekad biti baš smaranje, a često mi se ne ide u gradove, pogotovo kod nas, jer je onako nekada stvarno problematika naći za pranje veša i često kada peru veš, to tek rešavaju za naredni dan, to me onako dosta živcira i za mene je to jedno veliko gubljenje vremena. I ova posljednja stvar definitivno mene najviše muči, a to je održavanje rutine. U kamperu je stvarno jako teško držati rutinu, pogotovo kada ovako snimam, kada imam neke događaje, to je bukvalno moram da putujem do tog nekog mesta, pa moram snimati i onda jako se puno vremena izgubi u putu i onda ta rutina tu nestaje. Ovaj put kada sam napravio jednu turu snimanja, kada sam putovao, nažalost nabacio sam, ja ne znam, više od, pa skoro 10 kila. I to je trenutna problematika koju ja pokušavam da rešim kako bi, jel te, vreme u kamperu bilo bolje provedeno, kako ne bi, jel te, opet dobio na kilaži, kako bi ostao što aktivniji, a ne ceo dan da provedem u kombiju vozeći, snimajući ovo ono, i kako bi, jel te, uspeo da što više izbacujem videa, kako bi mogao sve to da nivelišem kako treba. I to je to, ekipa, hvala puno što ste gledali, zapratite kanal i ukoliko ste u mogućnosti pomozite ovaj kanal da opstane i da raste tako što ćete ga podržati na Patreonu. Ono što ću vam reći jeste da u budućnosti imamo neke nove planove, nešto novo dolazi, tako da pratite i vidimo se u narednoj epizodi. Pozdrav!